Vakcinalni punkt u Hali Medison otvoren je u saradnji Ministarstva zdravlja i Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Prvi je vakcinu primio gradonačelnik Zrenjanina Simo Salapura. Kao što smo i obećali pre nekoliko dana, uspeli smo da sposobimo u najkraćem vremenu punkt u Hali sportova. Imao sam priliku danas da ga obiđem, da se vakcinišem i nakon što sam primio vakcinu, ja samo želim da poručim svim našim sugrađanima da veruju lekarima, da veruju struci, da veruju naučnim dostignućima, jer vakcinisanje je jedini način da savladamo koronu i da zaštitimo svoje zdravlje. Raduju nas podaci da smo prvi put od 24. novembra imamo manje od 1000 aktivnih slučajeva COVID-a u našem gradu. To jesu dobre vesti, ali mi i dalje moramo da budemo na oprezu i dalje moramo da se pridržavamo propisanih mera kako bi konačno stabilizovali broj obolelih u našem gradu. I ja ovim prilikom želim da se zahvalim svim ljudima, posebno stručnim službama naših zdravstvenih radnika koji su stvarno učinili najviše napore da ovakav jedan punkt profunkcioniše i da Zrenjaninci mogu da se vakcinišu u ovakvim uslovima koji stvarno predstavlja jedne visoke standarde. Spiskovi za vakcinaciju se dobijaju od e-uprave i ne mogu se vakcinisati osobe koje dođu samoinicijativno. Ovo je prvo ovako mesto van sistema doma zdravlja, jer je interesovanje za imunizaciju veće od kapaciteta ove zdravstvene ustanove. Kada uđu volonteri, pomažu nam mnogome volonteri Crvenog krsta, kad uđu, znači, mere temperaturu i dezinfikuju ruke, nakon toga ima dezobarijera kroz koju prolaze i čekaonica od 20 mesta, znači maksimalno ograničen broj na 20 mesta. Imamo 6 punktova gde takođe sede volonteri Crvenog krsta koji imaju spiskove tih pacijenata koji su zakazani, oni ih prozivaju, pacijenti prilaze, potpisuju saglasnost za vakcinaciju, ulaze u prvu kabinu gde se nalazi tim lekar-sestra, obavljaju lekarski pregled gde lekar utvrđuje da li postoje kontraindikacije ili ne postoje za vakcinaciju. Ukoliko ne postoje, pacijent ide u sledeću prostoriju gde se obavlja sama vakcinacija. Nakon aplikacije vakcinacije pacijent sedi 15 minuta u čekaonici zbog mogućih neželjenih efekata i nakon toga s druge strane izlazi. Od 8 časova stariji sugrađani su strpljivo čekali svoj red za pregled i primanje vakcine. Odlučio sam se kao i svi što bi trebali da prime vakcinu, mislim da je ona, nadamo se, korisna i da ćemo uspeti da savladamo ovu koronu koja eto nas drži već dugo godinu, celu godinu. Šta biste vi poručili ljudima koji ne žele da se vakcinišu? Pa ne znam, ja mislim, ako preporučuju da bi trebalo svi da se odluče da već savladamo tu koronu, ako ne budu neki primili, pa ako bude, da ne bude posle ponovo da se nešto ne pojavi pa da bude problema za sve nas. Sin mi je prijavio, zašto, pa čujem u TV šta je, kako stanje u celom svetu i mi smo među prvima. Šta biste vi poručili ljudima koji ne žele da se vakcinišu i ne žele da se zaštite? Greše. Ipak pametniji od nas, naši lekari, nego mi. Mi smo laici. Prijavila me ćerka. I šta ste još pitali? Kako se osjećate? Odlično. Ja mislim da treba svi da dobijemo, budemo sigurni. Ne samo ja lično, nego svi. Jer od jednog zavisi i ostao svijet. Vakcine se dobijaju preko Zavoda za javno zdravlje u kontinuitetu. Trenutno je dostupna samo Sinopharmova vakcina, ali se ovih dana očekuju i druge. Specijalna bolnica za rehabilitaciju Rusanda poslala je 3 lekara i 7 medicinskih sestara. Nakon primanja prve vakcine, ljudi će morati da se revakcinišu, kad im kažu lekari i zakažu termin. Trenutno se u Zrenjaninu vakcinišu ljudi na 2 mesta, u staroj specijalističkoj, gde su dostupne 4 ekipe u zavisnosti od potrebe i 6 ekipa u Hali Medison.